Zašto sam rekla ne Marku? Tako je, zašto? Ne znam. Ne razumijem, rekla si da vam je bilo odlično, ne shvaćam, Francesca. Da, bilo je odlično. I onda me pitao da budem s njim i ne znam što mi je bilo. Ali tek sam ga upoznala. Da, on je malo ubrzao, ali i ti si takva. Istina, to nam je zajedničko. Osim toga, Marko je divan. Sladak je, lijepo pjeva i došao me iznenaditi s pjesmom. A ti si bila loša prema njemu. Ja sam glupa. Leon, Diego, hoćeš se javiti? što hoćeš? O, dobro, bar si se javila. Da, i to je bio zadnji put. Ono što se dogodilo danas... Zato te i zovem. Želim se ispričati. Pratio sam te, ali nisam znao da je Leon tamo. Nisam ti htio stvoriti probleme, dobro? Ali si ih stvorio, s tatom, s Leonom. Kako ne možeš shvatiti da ne želim ništa s tobom? To je šteta. Zato što ja želim upravo suprotno. Jesi li sigurna da me ne želiš vidjeti? Slušaj, ako ne želiš da upadam u nevolje, nemoj mi se obraćati, nemoj me zvati. Nemoj me ni gledati, dobro? Bok. U redu, ne znam što da ti kažem, ti si moj heroj! Francesca, ja sam heroina ako je tako. Aha, znaš što? Mislim da ću nazvati Marka i reći mu što osjećam, da? Da? Što će biti, a? Učini to, odlična ideja. Ne mogu više ovako, ne mogu ga izbjegavati cijelo vrijeme, ne mogu! O, nisam znala da si ovdje. Opravo odlazim. Ne. S obzirom da ste obje ovdje, molim vas, prijateljice ste, ovo se ne može nastaviti. Ne znam, Kamila koju ja poznajem nije bila osvetoljubiva. I Francesca koju ja poznajem nije bila arogantna. Ja arogantna! Da ti! Molila sam te da mi pomogneš oko Broadwaya, ali ne samo da mi nisi pomogla, još si mi govorila što da radim, a što ne. Zato da ne učiniš pogrešku koju ćeš kasnije požaliti. Koju ću požaliti? Da! Znaš što sam požalila? Ne, Kami, nemoj to govoriti. Što sam ti bila prijateljica. Oprosti, Vilu, što se nisam javila. Odlazim. Ne, ja idem. Ne, ja idem. Ja idem. Cure, molim vas. Mila. Halo? Leon, napokon. Kako si? Umoran sam, ali dobro. Što su ti rekli doktori? Samo neću smjeti voziti nekoliko dana, ali sve u svemu, dobro sam. Dobro, drago mi je. Leon, ja zbilja nisam znala da će Diego doći. Nisam znala, oprosti mi. Diego me ne zanima. Želim znati zašto si ti došla. Željela sam te vidjeti jer sam razmišljala o svemu što je bilo između nas. I ja sam razmišljao o tome. I mislim da je najbolje da smo samo prijatelji. Prijatelji. Da, ne mogu prolaziti što je prošle godine. Samo prijatelji, da. Samo to. Dobro, ako ti tako misliš, u redu. Mislim da je to najbolje za nas. Vidimo se sutra. Bok.